pas, tu je, bit će sve u redu i bezbedno i ja. Izrazit ćemo svoje nezadovoljstvo prema hiljadama migranata koji su doseljeni u Renovac. Tako što ćemo da uđemo u migrantski centar, bivšu kasarnu. Evo vojske. Nekih ljudi, nećemo njih da pogazimo. E, ovdje ćemo da uđemo, op! Evo ovdje ima još nekih ljudi. Sada ćemo da uđemo ovdje. Da se provozamo. Sklanjajte! Vidimo šta rade braća migranti. Ne želim da moju devojku napadaju migranti. Ne želim da gledam ljude koji ne beže ni od čega u svom gradu. Ne želim da ih gledam. Ne želim muslimansku državu. Ne želim ovo da trpim! Kazna će da bude velika, sigurno! Sad ću da izađem. Izašao sam, brate, nije problem nikakav. Neću da spustim telefon, snimam live. Neću da spustim telefon. Zato što ne želim da moju devojku napadaju migranti iz Obrenovca! Ne želim da moja vojska i moji ljudi čuvaju migrante! Ne želim da pravoslavlje dam muslimanima! I neću ga dati! Veruj mi! Uhapsi me! Evo! Dođo! Videli ste? Uhapsi! Evo! Evo! Uhapsi! Jeste! Uhapsi!